Vodim te u Protaras, egzotičnu destinaciju na istočnoj obali Kipra, na samo 2 sata avionom od Srbije. Krenut ću odmah od troškova putovanja. Moja draga supruga i ja smo se odlučili za letovanje početkom septembra. Wizz Air i Air Srbija imaju direktne letove do Kipra, a tu su naravno i aranžmani turističkih agencija. Povratna avio karta nas je izašla oko 180 evra po osobi, a hotel oko 65 evra noć za polupansion po osobi. I hajmo odmah jedan brzi room tour naše sobe. Kupatila, ništa fancy, vrlo čisto i sa brutalnim pogledom sa terase. Fantazija. U opisu ovog videa se nalazi link do teksta u kome sam naveo sve što je najbitnije, kao i hotel u kome sam odseo. Tako da obavezno čekiraj taj link. Protaras je pre svega jedno vrlo moderno letovalište, vrlo mirno, iako nije baš da ima malo ljudi, totalna energija je jako dobra, lagana, u odnosu na Ayia potpuno neko drugačije mesto. I hajde da odmah raščistimo za koga je Protaras. Pre svega za ljude tipa da mi je sve tu blizu i da imam polupansion. Najveća prednost Protarasa u odnosu na Grčku i druga mesta na Kipru je veliki broj hotela na samoj plaži u kojima bez problema možeš imati čak i sva 3 obroka za korektne pare. Uz to, plaže su prelepe i jako egzotične, mahom peščane. Ima plićaka za decu, a ima i dubine za nasplivače. Ali ništa naglo, sve lagano. Tu se nalazi i više plaža, samo ostani u videu, pokazat ću ti skoro sve. Dobro jutro, 7 sati ujutru. Ja idem da zauzmem ležaljke, dok još mogu. Da vidimo kakva je situacija u 7 na našoj plaži. Meni liči da je jako dobro. Milana spava, ali će i ona uskoro doći na plažu, tako da bit će super. Evo, trenutna situacija je više nego odlična, tako da ćemo moći da biramo možda čak i prvi red. Protaras je idealan za porodice sa decom svih uzrasta, za parove koji ne žele neko ludilo od provoda, već dobar odmor uz neko pivce u pubu. Protaras nije za tinejdžere i studentariju željnu diskoteka, zato se ide u Ayia koji je to jedina prednost, uz nis i plažu. Evo primjera radi, mi smo bili u ranoj trudnoći u Protarasu. Čak iskoristili jedno jutro na plaži kako bi zvanično prijateljima na mrežama podelili informaciju o tome da čekamo bebu. Da, bilo je jako slatko. I već u martu 2024. se našem timu priključila ćerka Dunja i sada sa malim detetom meni opet dođe da odem u Protaras. Toliko o tome. Idemo dalje. Razglednice starog Protarasa koje smo pronašli u prodavnici suvenira u poređenju sa onim šta je Protaras danas pokazuju brutalan kontrast i kako se od ribarskog sela može napraviti ozbiljno letovalište. Sada, nemoj molim te od Kipra i Protarasa očekivati Grčku, jer to nije. Duha Grčke ovde nema, osim u razgovoru sa Kipranima i u par taverni. Osjeća se dominacija engleske planske uređenosti, što je Protaras pretvorilo u moderno mediteransko letovalište. Azurna obala da mu pozavidi, pa čak i Grčka. Ovaj kadar možda najbolje oslikava Kipar, a to je ta prelepa obala, more i ova, da kažemo, engleska trava. Na Kipar je inače idealno da dođeš u septembru ili oktobru, ako ti obaveze to dozvoljavaju. Mi smo čak uboli neke dane punog meseca, poslednjih dana avgusta, i uživali u bogatom muzičkom programu na plaži. Da se vratimo na smeštaj, ali ne samo na naš hotel, već na više informacija koje ti mogu značiti. Protaras uopšte nije malo mesto, što pokazuje i ovaj snimak sa obližnjeg brda. Zato je idealno kada već dolaziš na more da smeštaj tražiš što bliže plaži i time olakšaš život sebi i svojoj porodici, obzirom da je mesto pod blagom kosinom. Šta god da pretražuješ, moj savjet je da budete što bliže Vrisijana ili Fig 3 plaži.
U opisu videa su svi korisni linkovi o smeštaju, slobodno ih proveri kasnije. Ovo je plaža Vrisiana, neki je zovu i Sunrise Beach zbog izlaska sunca i nalazi se u središnjem delu Protarasa i može se reći da je to glavna plaža. Peščana, sa umerenim plićakom i kasnije konstantom od nekih 2 metara dubine. Osjećaj je kao da si u, recimo, ogromnom bazenu. Plaža je dovoljno velika da primi 1000 ljudi, pa čak i kad je gužva, to se stvarno ne osjeti. Nema mnogo naših, pa nema ni nekog divljanja. Sve su neki Evropljani, Česi, Slovaci, Englezi i tako, neka fina klijentela. Iako je plaža Fig 3 jako blizu, meni se daleko više dopala ova glavna plaža u Protarasu zbog svoje dužine i širine i prelepog šetališta i površina za plivanje je ogromna, daleko veća nego kod plaže Fig 3. Idemo do sledeće plaže po nazivu Fig 3, koja važi za top 3 plaže na Kipru. Plaža je dosta manja od Vrisiana plaže, a da je lepa, lepa je, nije sporno. Meni se lično ipak više dopala Vrisiana jer je prostranija i nekako lepša za plivanje. Ovde sam naletio na svog prijatelja Miloša koji sa ženom i detetom letuje već 2., 3. godinu za redom. Obišao je dosta toga na Kipru i ima dosta toga korisnog da nam kaže. Ljudi, ovo je Miloš Mijatović. Ćao Miloše, moj kolega sa fakulteta. Slučajno smo se sreli ovde, apsolutno nije bilo planirano. Miloše, ti si koji put ovde već na Kipru? 4. put na Kipru, 3. godinu za redom u Protarasu. 3. godina za redom. Tako je. Koje su po tvom mišljenju najveće prednosti Protarasa? Protaras je pre svega, možemo reći, family resort town, znači mesto gde uglavnom dolaze ljudi i porodice sa decom. To je ono što nam se svidjelo još prvi put kad smo došli na Kipar 2014. Bili smo u Ayia Napa, tad još nismo imali decu, supruga i ja, ali smo došli jedan dan u Protaras da vidimo kako je mesto i tad smo rekli, ok, kad dobijemo decu, Protaras je destinacija na koju se vraćamo. I tako smo, znači dobili smo čeku 2020. korona, nije se mrdalo nigde, ali onda 2021. svako leto smo ovde barem po 10 dana. Znači, dali ste prednost u odnosu na Ayia Napa? Da, Ayia Napa je super, Nisi plaža jedna od najlepših na kojima smo bili, ali Ayia Napa je više za provod, klubovi, dosta restorana što je super, ali Protaras nam je dosta više mesto za neki porodični odmor nego Ayia Napa. Fantastičnih stvari ima, mesta, sela, plaža i svakako, znači za svaku preporuku obići što više na Kipru, nas je barem oduševio i stvarno se rado vraćamo ovde. Odlično, evo ovako ćemo samo za kraj. Hvala ti puno. Nema na čemu, baš mi je drago da smo se sreli. Nadam se da će ove informacije koristiti ljudima koji ovo budu gledali. I ja se nadam. Pozdrav! Ostalo je još nekoliko plaža o kojima želim da ti pričam. Severno od Vrisiana plaže nalazi se mesto Pernera i tu imate puno manjih uvala i plažica koje mogu biti odlična opcija ako volite mirnije letovanje i manje ljudi. Pored tih plaža nalazi se puno smeštaja i verujem da će mnogima baš takav odmor prijati. Još par reči o Protarasu. Kroz centar mesta prolazi glavna ulica puna barova, restorana, tu i tamo poneka grčka taverna, čisto da se malo osjeti duh Grčke. Ko voli fudbal, bit će oduševljen jer svaki drugi lokal ima televizor sa listingom direktnih prenosa, uglavnom engleske lige. Protaras ima i KFC, McDonald's, čak i indijski restoran. Već pomenuti noćni život se svodi na pubove i barove na otvoreno. Često ima muzike uživo i uglavnom su to reinkarnacije poznatih pevača tipa Elvis Presley, Michael Jackson, vrlo često i karaoke večeri. A sada sledi priča o transportu. Ukoliko ti i tvoja porodica rešite da pobegnete iz Protarasa i obiđete neka druga mesta, imate opciju redovnih autobuskih linija ili da rentirate auto, što je posebna umetnost obzirom da se vozi u suprotnoj traci. Ljudi, ja sam morao da vidim kako je to voziti se na suprotnoj strani, a Miloš se ponudio da upravo njegovim rentiranim autom to i vidim, tako da evo možete da vidite
Ja sedim na mestu koje je u Srbiji vozačevo mesto, tako, a ovdje je suvozačko mesto i vozimo suprotnom stranom. Ja ne znam za vas, ali meni je ovo baš veliki doživljaj. Miloše, znači naviko si posle evo 7 dana? Posle 7 dana definitivno se opustiš i nekako navikneš, dođe ti kao kod kuće, da voziš tom stranom, mada najnezgodnija stvar su skretanja i kružni tokovi. Da, sve moraš suprotno. To moraš suprotno i moraš baš onako, kao što sam pomenuo, da se fokusiraš, da odradiš to kako treba, da ne završiš na nekom kiparskom videu. A sada idemo do Nisi plaže, do koje dolazimo ipak autobusom preko Ayia Napa, popularnog letovališta na 20 minuta vožnje. Htjeli smo da razbijemo monotoniju, monotoniju pod znacima navoda našeg Protarasa i odluka je pala na Nisi plažu. Tu je već sve puno naših turista. Plaža jeste popularna i lepa, ali ne zaostaje mnogo za plažama u Protarasu, čisto da znaš. I nalazim se sada na Nisi plaži koja je ubedljivo najlepša plaža na Kipru. To će vam apsolutno svi reći i vredne posete. To je zato što je ovde pesak bele boje, voda je plitka, jako je toplo, lepo, fotogenično. Mi smo inače do Nisi plaže iz Protarasa došli autobusom broj 102 i cena karte košta 1,5 evro, vrlo se lako stiže, autobus je na svakih 20 minuta, vožnja traje oko pola sata, tako da čak i ako niste smešteni u Ayia Napa, vrlo lako možete doći do Nisi plaže. Ovdje morate doći ranije, za razliku od drugih plaža. Mi smo došli oko 9 sati i već je pola ležaljki bilo popunjeno. Idealno je da dođete već oko 8, najkasnije pola 9, da zauzmete što bolja mesta. Nisi plaža obavezno stavite na vašu listu ako do sada niste čuli, stvarno nešto najlepše što postoji na Kipru. Zajedničko za sve plaže na Kipru je da su državne, zamisli to, i da je fiksna cena ležaljke 2,5 evra, tako da te komplet 2 ležaljke i suncobran košta 7,5 evra u totalu. Nema prodavaca, smarača, obaveze da nešto negde pijete, već sami donesete od pića šta želite iz obližnjeg restorana, bara ili kamiončića. Na Nisi plaži je mnogo više mladih i ako vas zanimaju žurke na plaži, ovdje ih možete pronaći čak i preko dana. Ja sam na kratko posjetio jednu. I na kraju dana da vidimo i koje su to mane Nisi plaže. Mali broj toaleta koji imate samo u 2 restorana, slobodni su za korišćenje, i tuševa kojih je također jako malo, samo u blizini većih restorana. I desi se da u vodi nekad bude malo neke trave, ali sve ostalo je savršeno. I vraćamo se u Protaras, na dezert. I ovo je Portokalo pita, znači pita sa naranđom, tradicionalna, grčka, kiparska. I došli smo do kraja. Nadam se da vam se priča iz Protarasa dopala. Istočni Kipar posjetite, nećete se pokajati i zapratite moj kanal jer uskoro stiže još novih videa. Za kraj i koji kadar iz aviona kako napuštamo ovu lepotu i letimo preko Turske nazad za Srbiju. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu, lajkuj ako nisi, kao plaža nisi, ako nisi, i slobodno ostavi pitanje u komentaru ili prenesi svoje utiske sa Kipra. Pozdravljam te.